Poštovani gledalci, ekskluzivno je Vajlo Petev, do prekriče selektor. Dakle, prvi ekskluzivni intervju je dao u ovoj emisiji, bila to nekako najava njegovog dolaska i sada je ovo nekako ekskluzivna odjava. Dobroveče, Vajlo. Dobroveče vama. Kako ste, dobro? Dobar sam, nisam loš. Kako na bugarskom? Dobar večer. Dobar večer, da. Dobar večer, ja. Ja očekujem da budete direktni, otvoreni. Znam vas kao takvu osobu, ali nemate razloga da nešto budete zatvoreni. A istina je uvijek istina. Jeste, istina je uvijek istina. Ko i zašto vas je smijenio? E, to ne znam. Sa moje strane ja mogu pričati, ja idem gord odavde. Ja idem koji onako odavde. Gord? Ponosan. Koji je na bugarski gord. Ponosan. Kod nas se kaže gord. Ovo šta sam... Šta smo napravili, znate sami šta je bilo na početku. I ja sam se borio u lav da promijenim ovu sliku šta je bilo na početku. Zajedno s igračima mislim da smo napravili jednu fantastičnu atmosferu i zbog toga je došlo do rezultata. Doživio sam da vidim Zenica dva puta ko nekad prije godinama, da je sve gorelo tamo. I opet kažem, ja sam ponosan sa ovo šta smo uradili. Ili vas iznenadila ta odluka? Ili imali neke naznake da vam se nešto sprema? Jeste li imali neke informacije? Ili vam neko iz Saveza dojavljivao? Ili je to bilo iznenada? Pa iskreno vam kažem, jeste, iznenadilo me. Jer po meni šta je bil cilj, ja sam to odradil čisto sportsko-tehnički. I opet kažem da je to malo meni iznenadilo, ali nije to do mene, odlučili se na taj način i nije to meni prvi put. Da vam kažem, prije 10 godina sam bil puno tužan, jel prvi put mi se to događa, a sad nije već prvi put. Tako da, ajmo reći, sad sam puno iskusniji nego prije. Kada ste došli u Sarajevo, gdje ste bili kada ste saznali da niste više Sarajevo? Kući sam bio, u Bugarskoj. U Bugarskoj. I kada ste došli u Sarajevo, jeste li razgovarali sa ljudima u Fudbalskom savezu? Pa vidite, ja sam s predsjednikom smo pričali, on mi je javio da neće se produži ugovor. Da će ovo što je najavio na konferenciji, isto je mene rekao. Šta je rekao? Da će traži nova faca s novom energijom. Ja kažem, ok, u redu. Došao da pokupim stvari i za par dana ću ići. A niste mu ništa kazali? Pitali ga zašto? Koji su razlozi? A šta ću pitat zašto? Odluka je odluka već. Nema tu... Neće tu ništa promijeniti. Ali mislim, kakvo je objašnjenje, ako sam dobro zapamtio, treba nam nova faca i treba nam nova energija. To je bilo jedno objašnjenje. Jesu, zahvalio se na sarađivanje ove dve godine. Opet kažem, ja sam ponosan s ovome šta sam uradio. Jel znate sami vi na početku šta je bilo? I pa... mogu tu malo da se našalim, ne znam ko je bio gori, ja ili korona. Ja, vi ili korona. Ja se sjećam toga kada ste došli, dočekani ste, mislim, kao svaki izbor selektora, šta će nam stranac, šta će ovo, ko je on i tako dalje. Ovdje u svakoj zemlji na svijetu, svaki čovjek je i selektor, svaki bio napravio svoj tim. Ali bio je to jedan doček onako malo na nož, onda je to bilo prihvaćeno. Međutim, u toj prvoj godini dana bilo je iz Fudbalskog saveza, ja to znam, znamo, većina nas novinara nešto zna, ali ne objavi baš sve. Nismo to tada objavljivali, a to je da je puno ljudi, pa računajući i predsjednika u Savezu, bilo protiv vas, da vas se u prvoj godini, znamo da su bili neki mailovi, da je to kao da se ide i to, ipak ste izdržali, ipak ste ostali. Pa vidite, ja ću za ovu prvu kvalifikaciju malo duže, nije malo duže, ali objasnit ću. Ja mislim da smo igrački odigrali jako dobro, falilo su tu na kraju bodova, ali uvijek je, prvo smo imali manje ekipe u grupe. Tu je bilo uvijek bila
Farerski otoci, Andora, tipa i tu imaš uvek 6 boda. Mi smo bili u grupu svetskog prvaka, ni jedna ni druga utakmica, niko nas nije nadigrao. Mi smo na Grbavica, Orsato je dva penala treba suditi, izgubili 1-0, gore smo trebali dobiti u Strasburu. Onda u Kazahstanu primimo gol jako nesretno u 92. minutu, gore smo ih pobedili, Ukrajina smo gore uništili, Ukrajina je bila tada jako dobra reprezentacija i smo puno dobrih stvari uradili u ovom kvalifikacijama. Puno dobrih stvari, ali ja nisam kriv da neko to neće da vidi. I na baza toga mi smo uspjeli ovaj godina da uzmemo Liga nacije. Ja sam dal prije godinu dana jedno intervju, zaboravio sam da ponesem, da vas pokažem, to ti je spisanje ko ti izađe u Londonu, u Engleskoj, jedan put u godinu dana. Ja sam tada pričao da smo jako dobar temel napravili za budućnost. Ja sam znao na početku, zato sam istrpio sve kritike koje su bili na mene, jer sam bil jako siguran u sebe s ovom igračem, s ovom kadru koji imamo, da ćemo mi uspjeti. Ko je kritikovao? Molim? Ko je kritikovao? Ne, na početku kad sam došao. Iz saveza? Pa, meni je jedan od najvećih problema. Ja znam da meni, su... Ne, htjeli... hoću da ja kažem. Meni je, možda je to problem, ja ne čitam novine već 8-9 godina. I ako meni, neko nešto pošali, da ja vidim. Ne sjećam se sada da li je direktor Misimović negdje izjavio da nisu bili kvalifikacije... Misimović izjavio, da. Nisam siguran. Ja opet kažem, bodova nisu bili to šta smo odradili. Ali igrački nas niko nije nadigrao. Mi smo jedan jedini kiks napravili, to je bilo Finska. Opet kažem, puno dobrih stvari smo uradili. I ponavljam se, nisam ja kriv da neko ne vidi ili neće da vidi. Fudbalski proces, to traje, to ovdje trebaš kontinuitet. Ivajlo, znate li vi da to nije sport? Znate li vi da je to politika? Ovo je najgore ako je tako. I tako je. Ja sam prvu intervju ko dao, kad sam imenovan, ja sam rekao punog stvari. Siguran sam da su 80% od novinare su rekli, vidi, ovo je budala šta priča. Tako da, ja sam rekao, meni ne zanima politika, meni zanima samo igrače i rezultat. Ali savezi, ljudi u savezu, ne samo u ovom savezu, u prethodnom savezu, kako god da je unutra, uglavnom ih zanima politika. To nije do mene, to ne mogu ništa ja. Ja šta mogu? Ali ne možete reći da niste to znali. Znali ste to. Pa, ne znam. To je žalosno onda ako je tako. Pa tako, vi to znate. Pa bili ste sada niste više selektor, možete da govorite otvoreno. Bili ste vrlo korektni prema ljudima u Savezu. Ja sam, izvini, samo da prekidam, ja sam... Prema predsjedniku Saveza. Ja sam bil... A oni nisu bili prema vama korektni. E, to nije do mene. Ja sam bil korektan sa svima. Ja znam kako se trebam ponašati. Ja sam bil korektan i sa svih vaših kolegi. I sad ću vi dati primjer. Imam par njih ko sam prijatelji. Popijemo kafu, ruče, večera. Ali ja nisam dao ni jednu informaciju da oštedim nekoga drugoga da on napiše prije toga što ću izjaviti ja sutra na konferenciji. E, ja sam takav. Možda sad da neko kaže, vidi, ovo je budal. A ja sam takav. Tu je profesionalizam. Mi smo prijatelji, ali ja neću ti reći ubaci ovoga, sutra ću izaći. Jel ja štetim neku... ja ću oštetiti drugih novinara. Tako da ja tako smatram i na taj način radim. Pošteno. Kako to da budete prvi u Ligi nacija u grupi, a dobijete zahvalnicu, doviđenja? Pa, šta da vam kažem, ne mogu ja sam sebi zaposliti, ali opet kažem, ja sam ponosan na tome, jer prvi put u povesti mi smo kolo prije osvojili. Pa je to prvo mjesto. Je to sport ili je prvi put? Druga stvar. Je to sport ili je politika? Druga stvar. Mi smo u grupa A. Znate gdje je Francuska i Engleska? U grupa B. Isto savez je zaradio ozbiljan novac.
Tako da, ja sam ponosan na tome. Ja nisam sam, imam i stručni štab i igrači. Kad kažem ja, to su igrači. Ja ih, znaju oni kako i ja doživljavam. Vrlo dobro. I za to smo i uspeli. Šta znači informacija, niste davali intervjuje, jedan sam registrovao, izjavu sam za televiziju u Bugarskoj, ali dali ste jednu informaciju, a to je da vam se igrači javljaju, da su igrači uz vas, da vas razumiju i da su, o, kako mogu da protumačim tu izjavu, da su vezani za vas. Jesu vam se stvarno javljali? Jesu. I? Pa nije mi bilo dobro da nećemo sarađivati dalje. Njima nije bilo dobro? Nije. Da vam budem iskren. Budite iskreni? Iskren. Procentualno, koliko je to od onih koji su... Pa većina njih. Većina njih. A glavni ih... Glavni su bili za vas. Pa vidite, nijedan put sa oni javno izjavili na koji način, kako, što i tako dalje i tako redno. I to je opet meni neka nagrada da ja moram još da budem bolji u budućnost, jer to su veliki igrači na velikom razinu. I ako si ti malo ispod njih, čisto, kvalitetno, kako ćeš? Kako ćeš ih kupiti? Moraš biti da znaš posao i da budeš iskren i pošten. I oni su to vidjeli u meni. Pa to jeste ljudski s njihove strane. A ne možeš bez... Ne možeš. Fair. Po feri da vam pošalju poruku i kažu šta, žao nam je, podržavamo te, šta? Pa zahvaljuju se na svemu i da im žao da nećemo nastaviti dalje. Vi ste na jedan neobičan, ja sam to analizirao, ko možda to nije pratio neka pogleda snimke, ali to vaše ponašanje na klupi, to davanje za reprezentaciju, ne govorim o rezultatima, kako oni dođu. To moglo bolje, trebalo je bolje, svi hoćemo da smo na svjetskom prvenstvu, svi hoćemo da smo na evropskom prvenstvu. Ali govorimo sada o vašem ponašanju. To dosta emotivno bilo, vrlo blisko, balkanski, neka ista je to emocija. Sa puno sekiracije, sa puno energije, sa puno davanja. To je kao da vodite vašu državu, Bugarsku. Ne možeš bez toga, ja sam takav. I mogu vam reći da iščistim ovu sliku, da izbrišem ovu sliku koju su na početku u meni stavljali ovakav i onakav, pa ja sam sa 3 puta više bacao na glavu. 3 puta više? Nego kad sam vodio našu reprezentaciju. 3 puta ste više bili emotivni, bacali se na glavu. Da dokažem sebe. Emotivni ste? Pa jesam. Ali opet kažem, idem ko pobjednik odavde. Nisam razumio. Idem ko pobjednik odavde. Idete kao pobjednik odavde? Ja. A žao je. Šta je, jeste povrijeđeni ovim potezom ili vam je žao projekta što ostavljate? Pa vidite, naravno da mi je žao, jer znaš kako, nije to lako da voditi jedna grupa, da svi diču ko jedan. To su razno razne karaktere. I oni koji igraju, i oni koji ne igraju. I na kraju smo došli do toga da svi ko jedan, ovo sam se izderao na prva konferencija, baš to, svi ko jedan. E, zato sam ponosan da sam uspeo to uraditi, zahvaljujući igrače. To su jedni divni momci, veliki igrače i sa nadam da sadašnji selektor iskoristi ovo na najboljih načini šta je nasledio od mene. I želim puno sreće. Šta mislite o novom selektoru? Znate li ga?
Ne znam ga puno, jer on bliže godinama mojih stari, tako da znam da je bio vrhunski igrač, kapa do poda na to. Nisam baš nešto upoznat u... Znam da je bio negdje u Francuskoj trener, znam da je bio malo u Alžiru, znam da je bio u reprezentaciji prije. Opet kažem, želim ja puno sreće i da Bog da sa Bosne i Hercegovine plasira na Evropsko prvenstvo. Ako ne bude kroz kvalifikacije, u ovoj Liga nacije imamo i baraž. Pa da, ostavili ste šansu preko Lige nacije. Imaš dva mač bula, kako se kaže. A mislite da bi trebalo da nastavi nekom, svaki selektor, trener ima svoju neku filozofiju, tim, viziju i tako dalje, da bi trebalo da nastavi kako ste vi ili da nešto, ili pretpostavljate da će promijeniti? Ma vidite, ja mogu dati jednu sugestiju. To pitam. Da ne, ništa da ne mijenja. Da ne mijenja. To je reprezentacija sa glavom. Ako ne mijenja ništa, zašto vas mijenja? Ne. To je reprezentacija sa glavom i repom. Ko se zna tačno svaki koji šta radi. Nisam baš nešto brojao, ali naš koncept Face je da pravimo nove igrače, nove novinare, mlade ljude. Kada vidimo to u nekom drugom projektu, onda to meni srce bude u bosansko-hercegovačkom projektu. I to susjede odlično rade, uvode nove ljude i to. 5, 6, 7, koliko je bilo novih? Dobro je to pitanje. Ja mislim da nema ni klub, ni reprezentacija na svijetu. Mi smo sada, imamo 5 novih igrača. 5, eto. 5 novih igrača, koji su 3 u zadnjoj liniji, jedan u sredini i jedan špic. To ne može dozvoliti Real Madrid. I daću vi primjer. Real Madrid svaka godina uvede po jedan. Valverde je bio prije 2 godine, sad je Kamavinga, a mi dovodimo 5. I ovaj 5 igraju. I tu imaš raskrsnicu. Kad ti uvedeš 5 novih igrača, sad ne možeš da čekaš i jedno i drugo je rezultat. A mi smo to i odradili, i jedno i drugo. Tako, opet kažem, ja sam ponavljam 10. put, ja sam ponosan na to. To nije laka stvar. Ko je razumeo fudbal, znaš šta ja pričam sada. Ili su li vam iz Saveza, ili vam neko, ne znam, menadžeri, kako to već ide, lobi i to ljudi, tu svašta ima oko fudbala, svugdje u svijetu je to tako, prodaja, kupovina igrača, promocija igrača, ili vam neko nametao igrače, naređivao, evo, neka ova igra, nudio, ucjenjivao? Vidite, da naređivao, to je nemoguće. Nema šanse, to je nemoguće. Sada, imam ja puno kontakata, imam ovako, vidi ovoga, to je bilo, ne mogu ja sakriti to. Kao preporuka, je li? Molim? Kao preporuka. Pa, ono, obrati pažnju na tog igrača. Obrati pažnju na to, ja to smatram korektno. Ako sam meni svidi, ako ja precijenim, on je tu. Ako ne, a da naredi, teorije nema. Nije bilo teorije? Teorije nema. Tako da, opet kažem, mislim da smo dali jednu dobru osnovu za budućnost. Opet, ove mladi igrače, to će biti narednih 8, 9, 10 godina tu. I to nije mala stvar. Znate, Vajlo, da me čudi, zaista me čudi. Evo, 4-5 puta sam, ne insistiram na tome, na temi politika i sport, odnosno politika u sportu. Ali me čudi da kada vas god pitam o politici i o tome koja je, po moje procjeni, vas koštala. Zbog toga ste dobili otkaz. Zbog čega? Zbog politike. Ali me čudi da vi o tome nećete da govorite. Neću, uopće, mene to ne zanima. Ja sam rekao prvi put kad sam došao. Mene to ne zanima. Ja znam šta mogu i na to insistiram. A je trebalo da vas zanima zato što, opet kažem, ne insistiram. Niste otirani iz sportskih razloga, neuspjeha. Kako bi mogu da procijenim to? Ja objektivno, naravno, nisam otišao na svjetsko prvenstvo, užas, na svjetsko užas. Liga nacija, prvi, ima nešto, Love dobio savez, prvi, ipak je neki uspjeh, je li tako? Bolji smo od nekih velikih reprezentacija u Evropi. Ali opet niste iz tih sportskih razloga otvirani već iz političkih.
Znate kako to ide? Znate da je predsjednik Fudbalskog saveza Sestrić Milorada Dodika. Znate da je to politika. Znate da ovdje neke nacionalne stranke, jedna i druga i treća, uništavaju neke velike sportske projekte. Saveze sportske uništavaju iz političkih razloga. Neko da Bosna i Hercegovina ne uspije, mislim o srpskoj nekoj hrvatskoj politici, a neko iz interesnih razloga da neko njegov bude Bošnjak, ne znam, ja na tom i tom mjestu, onda razvale te saveze, razvale organizacije, razvale ono što je poslije rata jedba sklopljeno u savez. Mora da vas zanima to? Pa, da vam iskreno kažem, nisam baš uključen u tome. Isto je situacija kod nas, mi nemamo vlada sad u Bugarskoj. Nema to ni vi vlada. Nema, svaki dan je svađe neke ovo i ono, i to je meni toliko već zgadilo, kad ja vidim na TV i onda ja odmah prebacim, ne mogu to. Jel, ne mogu vam ništa reći o to, jel, meni to ne interesira. Ne mogu. Ali kada je vaš posao u pitanju... A ja ne mogu ništa, čovječ, ja šta zamisli... mogu, ja sam uradio, ja ne mogu tu ništa više, šta sam trebao ja napraviti? Ništa ne mogu više. A vi to sportski doživljavate? Dobili ste crveni karton i... A šta ću? Pa, progovoriti. A nemam... Pa, ja ako nešto znam, ja ću progovoriti, ali... Ja to je meni... Šta? To je meni nekako... A nije to prvi put meni. Nije to meni prvi put. Pa neka vam bude zadnji put. I ja znam da će Bog mene nagraditi. Negde drugo. Na drugom mjestu. Ja sam bio pošten, radio sam pošteno, radio sam iskreno. Došao do rezultata. Tako je to u životu. Kad se ti trudiš i bacaš na glavu, dobit ćeš ovo što si zaslužio. Ja tako smatram. I to je dobar savjet za mlade ljude. Ako se trudiš, ako se boriš... Bez truda ne možeš ništa. Ne možeš ništa. Ja sad idem i sad ću kroz mojih kontakta, ja moram ići negde, opet će biti kod nekih velikih trenera, da vidim, da učim nešto novo i novo. Ako ostanem ispred TV-u, kako ću ja biti da budem bolji? A ja hoću. Vi znate kakva je situacija u savezu, u fudbalskom savezu. Znate te ljude, znate šta se dešava i to. I to je vama bilo, siguran sam i znam to, opterećenje da radite vaš posao zbog takve situacije u savezu. Zašto ne kažete kakva je situacija u savezu? Pa ja ne znam. Jel vi vjerujete da ja ne znam izvršni odbor svih po imenu kako se zove? A jel neki su na vas uticali, su na vas direktor reprezentacije, ne znam tamo imena, predsjednik izvršnog odbora, predsjednik fudbalskog saveza, jesu na vas uticali, jesu vam sugerisali, jesu vas maltretirali, jesu vas hvalili? A vidite, nije to nekako... Ne mogu nešto pričati ko ne znam, ko nisam upoznat o tome. Direktno vam je rekao, predsjednik saveza Zeljković rekao, nemoj toga, daj ovoga, sad lupam. Daj malo više Srba, nemoj Hrvata, Bošnjaka, šaraj malo. Ne. Moraš ovog i tog igrača. Ne može to. Nema nijedan u svakom ove 20 utakmice da sam ja smatral da nije to, a da je to. Dobro. Ne može. Ja sam odgovorio tu ovako da neko naredi preko moje glave. Kazali ste da to nije korektno kako vam je to saopšteno. Saznali ste u Bugarskoj da više niste selektor. Došli ste ovdje, kazao vam je tražimo novu faciju, novu energiju. Ma ne, ja to razumem, okej. To je njihova odluka. Oni se, to je njihova odluka. Žal, kako da vam kažem, okej, idem ja dalje, ali... Nisam očekivao da budem iskren i sad ću vam nešto drugo reći. Kad je ta završila 20, prije trebala je biti prijateljska, nije bila, išao li ja kući. Ja sam imao 3 ili 4 ponude. Ali sam rekao sebe, kažem svojoj ženi kući, ja ću biti iskren do kraja. Odbili ste 4 ponude? Jesam. Ja ću čekat do kraja, da imam svoj mir, da ne kaže neko, evo, iskoristio reprezentaciju, da ide negde. Odbil sve, čekao sam odluku, odluka je sada, sutra već je nešto novo. Ali nisam htjel prihvatit samo zbog igrača, da budem iskren prema njim. Odbili ste 4 ponude? Jesam.
su financijski bile bolje? Jedna je, molim? Su bile bolje? Jedna je bila 8 puta bolje nego ovdje. 8 puta bolje? Ja. Od ove? Poznat klub? Nije bitno, neću reći. 8 puta je bila bolja ponuda? I odbili ste je? Jesam. To sam ja. Možda sad da svi gledaze kažu ovo je vidio, ovo je lud. A nisam ja lud. Ja sam takav čovjek. Samo zbog igrača. Pa vi volite Bosnu više nego političari. Pa to će biti. I Bugarska i Bosna je tu. Puno sam preživio ovdje. I to puno dobrih stvari. Znate, vidim... I kad šetam ja po gradu, pa ljudi mene vole. Ja vidim to. Pa vidi, zato što dajete energiju, vidi se da se vi tamo, da ste trošili, da ste ulazili unutra, da ste se sekirali, da ste skakali. Pa ja sam želio. Ne možeš, ako ne želiš, ne možeš ništa. Ja sam bio ubeđen prije da dođem. I za to sam sve to istrpio. Jeste, znate vi da je Bugarska prva država koja je priznala Republiku Bosnu i Hercegovinu? Prva država, to da, ako ne znate, poštovani gledaoci. To je bilo zaboravljeno, pa smo poslije rata to potencirali. Nekako je to, eto. Zna. Nije nam prvi komšija, ali je tu preko. Ba, bliže, nema 700-800 km. No nije, do granice manje ima. Možda do Sofije koliko ima. 740, znam. Do Sofije? Do Sofije. Pa to, ali do granice prije. Još manje, ja. A manje puno. Jeste li očekivali neku oproštajnu utakmicu, neki oproštaj? Neki... Ne. Ma ne bi, ja to ne bi prihvatio. Ne bi? Ne. Nema potrebe. Završili ste, idete i... Puno prijatelja sam imao prije, sad imam još više. Tako da, opet kažem, prijatelje je bogatstvo. I to pravi prijatelj. Moram vam reći da odavno nisam s nekim razgovarao ko, kako bih rekao, pa na neki način je to poraz u tom smislu kako ste dobili otkaz. Da neko tako to sportski podnosi poraz, kažete, ok, dobio sam raskid, otkaz, idem, a da tako emotivno reaguje na taj otkaz. Znači, sportski, profesionalno kažete, ok, odlazim, ali nekako odete, eto, sa suzama, maltene. A šta ćeš? Ne možeš ništa. Ne možeš ništa. Sačuvaš obraz, gospodski, hvala, sve najbolje, idem. To je to. Neće biti ni prvi, ni zadnji put. Kako se kaže, sretno na bugarsko. Kasmet. Sretno. Kasmet. Kasmet. Tako se kaže na bugarski. Sretno. Da vam je sretno. Da. Kako? Poželavam i kasmet. Kasmet. Da. Jeste. Pa kasmet. Ivajlo. Hvala. Hvala vam puno. Sve najbolje vam želim. I opet kažem, volio bi da Bosna i Hercegovina igra na evropsko prvenstvo. Želim puno sreće novom selektora i igračima. Pa eto, tu ste nam šansu ostavili. Eto, ostaćete upamćeni po toj energiji, to pamte se, ne pamte selektori po rezultatima, ovo ono, po velikim da, po ovim. Ne možeš, svaki selektor, svaki po trener, emociji, po ulaganju, energiji. Svaki trener rezultat ga čuva. Ako nemaš rezultat, ne možeš ništa. A neke politika čuva. Ako ne ideš u igračima u glave, može da najbolje znaš, da najboljih treninzima imaš, ali danas je fudbal, matematika i psihologija. Današnji sport, pogotovo fudbal. Matematika i psihologija. Tako je, matematika i psihologija. Jesu vas pitali za utakmicu sa Rusijom, da li bi trebalo da igramo s njima ili ne? Jesu vas pitali uopšte? Jeste. I? Pa vidite, nije problem da se igra sa svaku jedan, ali mislim da nije bio moment. Ti su to kazali, jeste? Nije bilo, možemo da igramo sa svima na svijetu, ali opet kažem. Kada su vas pitali u savezu, jeste. Da li ste za tu utakmicu, vi ste kazali nije moment. A kada ste kazali nije moment, jer je to bio taj moment koji je vama presudio momentalno da nećete biti sretni? Ne mislim. A što ako ja mislim? Ne znam, sada... Ne znam, ne znam. A šta ako mi mislimo da jeste? Pa možda i to onda. Ne znam. Ali okej, to je gotova priča. Nemamo ništa šta vratiti. Ali niste bili za tu utakmicu da se igra, niste bili? Ja sam odgovorio. Nije moment.
U bao prijevodu nije to, niste bili za. Tako da... Moguće da je to to, Ivo. Između ostalog da je to to. Pa vidite. Moglo biti, ne znam. Ne znam, ali opet kažem, ja idem koji onako odavde, jer sam završio posao. Istrpio sve živo na početku, istrpio sve zbog dve stvari. Prva stvar, jer sam bil ubeđen da ću ja napraviti rezultat sa igračima koji imam. I druga stvar, ovoj ko mene dovodi, ajde zamislite da ja nakon pet dana idem kući. Ja ću izdat njega. Tako da držiš do kraja i ideš do kraja. Šta god da se desi, ideš do kraja. Tek sada mi odgovarate na pitanje koje sam postavio na početku. Tek sada, a to je, bili ste vrlo, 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 vrlo ekstremno korektni prema predsjedniku Fudbalskog saveza. Ja sam takav čovjek. Bili ste korektni. A i to u periodu kada je on vas trebalo, htio da otjera. I bili ste korektni. I kada je on mogao da izgubi funkciju, kada je svašta mogao da se desi. A opet šutite o tome. Tek ste sada to malo nekako mi odgovorili, malo nešto. Pa ja sam rekao zbog ove dve stvari šta sam ja sve to istrpio. Istrpio. I se je stvarala neka slika, hajmo reći, opet da se ne vratimo, ne znam koja je bila korona ili ja. I to je, kako da vam kažem, to je malo meni još više motivisalo da ja brišem ovu sliku ove dve godine. I sam uspio. Hvala, gospodine Bet. Sretno. Hvala ja. Sretno. Hvala vam. Je li kasno za tu ponudu osam puta, što je veća plaća od ove ovdje, da se javite, da kažete, hoću da prihvatim tu ponudu? Ili su prošlo, gotovo je to? Gotovo. Pa neću meni čekat. Pa znam, ne čeka se. To je takav moment da se poklopi puno stvari i tako, moram se reagovati za 3, 4, 5 dana. Hvala na emociji i na energiji koju ste vi dali za Bosnu i Hercegovinu i za reprezentaciju. Hvala vam. Odakle, krenuo, tu završio. Želim mi sve najbolje. Također. Ivajlo Pete, poštovani gledovci. Prvo gostovanje kada je postao selektor i prvo gostovanje nakon što više nije selektor. CD za par minutica.